Snovi su odgovor, snovi su carski put u nesvesno, kako je govorio Freud. I to, ono što je Freud dobro opisao, nije on originalno, o snovima se odavno zna, svi su vekovi govorili o snovima, ali ono što je jako dobro opisao Freud, to je rad sna. Znači, ukidanje prostora i vremena. U snu nema ni prostora ni vremena, to svi znamo. Ikonička priroda, kondenzacija, znači kondenzovanje. Ono što je u jednoj slici dato, to možete da razvučete linearno, ali to je ta jedna slika. I kontakt sa prirodom je u stvari najautentičniji u snovima. Zašto? Pa zato što ukidanje, san je ukinuo prostor i vreme, a vremena u kosmosu ni nema. Znači, najprirodnije naše stanje kontakta sa prirodom, čiji smo mi samo deo, jeste upravo san. Tu smo uključeni i zato ljudi sanjaju i te razne lucidne snove i razne proročke i tako dalje. To su znali još drevni istočni, ovi u staroj istočnoj teoriji ličnosti, da postoje ti snovi prekognicijski i razni drugi. Oni su to tako drugačije zvali. Znali su zato što ste vi tada uključeni u onu pravu realnost prirode, a to je da u stvari vreme i prostor, odnosno vreme nigde ne teče, nema ga. Kao što ga u kosmosu nema, a vi ga u snu nemate. I to je ta prava vaša povezanost sa prirodom čiji smo mi deo. Kad se probudimo, mi smo onda u linearnosti koja je konvencionalna, na koju smo se mi navikli, kao mi beležimo neko vreme i tako dalje. Ali u snu smo povezani sa onim što je autentično. Nema vremena. Ni sad, mislim, ni prošlost nije bila, ni budućnost nije došla. To je san. Znači, on je najprirodnije stanje naše sa kosmičkom situacijom, da se tako izrazim. A mi u stvari na javi živimo neke veštačke konvencionalne živote. To je naš dogovor da eto tako vreme negde protiče. Sad kad vi pogledate na sat, vidite već koliko je sati, doći ćemo do ne znam dokle, a u stvari strele vremena nema. Da, pa poznato je u fizici da prostor vreme kao kategorija ne postoji u univerzumu u određenim sferama, što je jako čudno, jako komplikovano, makar pa za dobro, mene. Pa dobro, to je, Einstein o tome i govorio, ali ono što je nama, mislim, ta Einsteinovska paradigma, ali ono što je nama bitno, to je samo da kod Freuda je opisano to ukidanje vremena i kondenzacija. I u jednoj slici vi imate sve. Sve. Znači, ne treba vam nikakav algoritam, ne treba vam linearnost dnevna. Vi ste u jednoj primitivnoj slici, zato što tu sliku daje primitivan centar vašeg mozga, ne ovaj mladi korteks, nego onaj stari. On je vama obrađivao to što ste vi na javi mislili, jer nikad niste prestali da mislite u snu, zato treba pamtiti snove. I on je obrađivao i dao vam je odgovor. I sva velika, sad je to nova tema, ali makar to da kažem, sva velika, posebno ta genijalna otkrića, uvek su u snu došla. Uvek su u snu. Kekule otkriva to, Mozart čuje čarobnu frulu, Kandinski vidi svoje slike, Rahmanjinov čuje svoju muziku iz, ne znam, Ostrva mrtvih. Ovaj naučnik, Bašlar vidi, sve je dolazilo u oniričnom svetu. Znači, naš nesvesni deo mozga komunicira sa nama kroz snove i nešto nam poručuje. Snovi su najvažniji deo nesvesnog. Imamo mi i druge tipove nesvesnog, ali snovi su najvažniji deo. Ima više oblika. Ali kako dešifrovati snove? Postoje oni sanovnici, mnogi iz vaše profesije kažu da to je glupo, da. Znači, čovjek sam mora da dešifruje svoje snove ili uz pomoć stručnog lica poput vas, ili kako? Postoje ti stari arhetipski znaci, ali nema dešifrovanosti, snovi se interpretiraju prema introspekciji, prema ličnom životu svakog pacijenta. Znači, san je uvek posebno simptomatski snovi koji se ponavljaju, oni su uvek upozoravajući da nešto nije rešeno. Ti simptomatski snovi koji se sanjaju više puta i ne izlaze iz nesvesti čoveka su izuzetno važni i sa njima odmah treba raditi. Znači, to je sve zavisi od konkretne ličnosti osobe, od njene anamneze, od porodice, od života, od introspekcije, od tradicije, od svega. Ja sam radila sa narodima raznih tradicija. Nisam ja radila samo sa našim Srbima. Ja sam u Francuskoj radila sa... oni su mi se najviše zahvaljive sa recimo sa nekoliko tamula je bilo, to su oni crni, znate, što imaju lepe bele zube, ali crni su tamulski tigrovi. Pa je bilo Kineza, pa je bilo Japanaca, pa je bilo nekih drugih još nacija, pa je naravno Francuza i naših Srba i Rusa. Ja sam tamo morala, zašto je meni antropološka psihijatrija bila, jer sam morala, vi lečite čovjeka, morate znati njegovu tradiciju, ne možete vi...
kao Amerikanci reći ja sam wasp. Nema to veze. On ima, njegova manifestacija bola ili psihotičnog stanja u Japanu je možda drugčija nego nekog našeg iz našeg naroda. I vi morate znati dobro tu tradiciju, tu vrednostni sistem, mitove čak, mnogo toga poznavati da bi nekog čoveka u psihotičnom stanju, znači u stanju baš krajnje bolesti, mogli da dovedete nazad u realitet. Pitaću vas ono pitanje koje mnoge vaše kolege doživljavaju kao koje dete više voliš, a to je mnogo teško, ali ovde između Freuda i Junga zaista mnogi mogu da se opredele ili ne mogu. Koje je vaše mišljenje, koje je vama, pa bukvalno vašem srcu draži, jer u intelektualnom smislu to su gromade. Pa, da, nije to. Pa Jung, u svakom slučaju. Ja ne sporim genijalnost Freudu, bez obzira što je, on je svakako bio genijalan čovjek. Pa znate, genijalnost izbije u sukobu nečega. On je došao iz jevrijske tradicije, sudario se sa nekim sasvim drugim bečkim društvom. U toj šibici je ispalo i njegovo delo. Jer imao razne on probleme, komplekse i tako dalje. Ali odmah da dodam, 50 godina pre Junga Nikolaj Danilevski već piše o kolektivnom nesvesnom. Znači, nije tu ni Jung originalan. Ali on je nama, inače, nama koji imamo transcendenciju našeg tipa pravoslavnog ili koji smo vezani, on je nama svakako mnogo bliži. Jer nama je isto bitan daleki istok da bi neke stvari shvatili. Izvinjavam se, napravio sam malu grešku kad sam rekao da je prethodno pitanje poslednje. Upravo mi je palo na pamet jedno jako važno pitanje, možda i ključno za svakog čoveka. Meni ne smeta, ja imam energiju. Verujem, nego ne znam naše kolege iz montaže koliko imaju strpljenja, ali evo još jedno pitanje obećavam. Vaš kolega Viktor Frankl, čovek koji je doživeo jedno logoraško iskustvo u Auschwitzu i onda je začeo jednu vrstu psihoanalize kroz logoterapiju, odnosno lečenje smislom je on to nazvao, je rekao da je smisao života da se životu da smisao. Kako čovek da pronađe, evo gledalac koji ovo gleda, kako da nađe smisao života? Da, to je dobro pitanje. Pa nema ništa na ovom svetu osim dve stvari, ljubav i rad. Ništa drugo ne postoji. Smisao se... Rekli ste rad ili rat? Rad. Rad i ljubav. A kad kažem rad, ja mislim na stvaralaštvo. Smisao se rađa onog trenutka kad se rodite i kada morate sebi reći da niste uzalud rođeni, pošto ništa nije slučajno. Znači, slučajno je, kažemo, ovo što mi živimo, ali u nekoj višoj ravni sve determinisano. Čim ste se rodili, znači morate neki trag ostaviti. Treba toga poći. Znači, ja se nisam slučajno rodio. Nešto je moralo da se desi, kao kad imate ono, kad dođe, kako naša tradicija veruje, ne znam koliko dana pre vašeg rođenja dobijete dozvolu da se rodi uopšte, da dođe vaša duša na ovaj svet. Jel tako? To mi znamo iz naše tradicije. Znači, nisam slučajno tu. Ako nisam slučajno tu, smisao je u tome da neki trag ostavim. Ja moram da ostavim neki trag. Ne možete da odete sa ovog sveta, a da ne ostavite neko sećanje na vas. Neko misli da su dovoljna deca, ja mislim da nisu dovoljna deca. Mora se ostaviti neko stvaralaštvo. Mora. Ne morate vi biti pesnik, ne morate biti muzičar, ne morate biti čuveni matematičar, ne morate biti, ali morate ostaviti trag da ste postojali. Jer dok vas neko pominje kad vas ne bude bilo, dotle vaša energija živi. Znači, smisao je vrlo jednostavna stvar. Ostaviti trag. Ostaviti trag. I to svaki stvaralac intuitivno to zna. I zato je nama kad stvaralac oboli mentalno u psihoterapiji lako, jer oni se sami leče, oni se odmah uhvate za neko stvaralaštvo i izvuku se napolje odmah. A ako su zdravi, utoliko bolje. Znači, mora se ostaviti nešto po čemu će vas se neko sećati. To je smisao. Ništa drugo nema. I naravno, ljubav. Hvala vam puno na ovoj izvanrednoj emisiji koju sam lično jako uživao i skoro nikad ne gledam svoje emisije. Ovu ću pogledati makar neke delove, jer ste pogotovo ovaj deo o snovima. I to je toliko dubok filozofski nivo vašeg izlaganja da prosto ostavio veliki utisak na mene. Želeo sam samo to da vam kažem na kraju emisije. Hvala vam, nadam se da će biti prilike u budućnosti jer razgovaramo. Očigledno ima još tema, s obzirom na trajanje emisije, ima još tema o kojima možemo da pričamo. Znanje je unus mundus. Da biste nešto znali, morate da znate mnogo disciplina.
to je onako skromno početi. A i meni je drago što ste vi netipični, ajde da kažem, novinar. Ja sam navikla na razna banalna pitanja i razne tako ta duelisanja glupa koje mi gledamo, a malo koji novinar ume da postavi fundamentalna, egzistencijalna i suštinska smisaona pitanja, tako da sam i ja isto tako uživala vama govoreći. Puno vam hvala, poštovani gledalci, bila je to Mila Alečković, ostanite uz Novi Standard, možete nas naći na domenu www.standard.rs. Do sljedećeg gledanja, prijatelj ostatak dana.